Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ću o aktuelnim dešavanjima kod nas, ali i u regionu, razgovarati sa Dobrosavom Devićem iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, hvala na pozivu i prilici da govorim za vašu televiziju. Evo, vi ste prvi put ovde. Tako je, nadam se ne i poslednji. Tamo posle. Evo, ono što sam htela odmah na početku da vas pitam, da krenemo od najaktualnijih tema, a to je da se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić trenutno nalazi u Davosu na ekonomskom forumu. Najavljena je poseta Klausa Švaba Srbiji. On jeste pre 10 godina pozvao predsjednika da gostuje. Zapravo tako je sve i počelo. Pa evo da pričamo malo o tome. Dosta se govorilo o uticaju dešavanja u Ukrajini na naše prostore i da li će se po vama nastaviti pritisci evo i nakon povratka predsjednika u Srbiju? Prosto to i ne prestaju. Tako je, predsjednik Vučić, kao što ste i rekli, boravi u Davosu, tamo obavlja brojne razgovore, formalne, neformalne. Danas je bilo reči i o Zapadnom Balkanu, ali svakako da je ključna tema ono što se dešava u Ukrajini i da se najviše oko toga i razgovara poslednjih meseci, pa tako i sada u Davosu. Ali ovakva dešavanja su svakako značajna, gde mi možemo da kažemo naš stav. Naravno, možemo da razgovaramo sa brojnim partnerima iz Evropske unije. A što se tiče pritisaka, mislim da pritisci se nisu smanjili, da taj intenzitet pritisaka može samo da se povećava u narednom periodu, što jeste svakako nezahvalna pozicija po nas i po našu državu, ali mi moramo i da odolimo tim pritiscima, da kažemo koje su naše pozicije, da predstavimo našu politiku i da se vodimo isključivo našim interesima. Dakle, znamo da u međunarodnoj politici nema ljubavi i da se svaka država vodi svojim interesima, pa mislim da tako treba i Srbija da uskladi svoju politiku u skladu sa svojim državnim i nacionalnim interesima, ono što je u interesu građana Srbije. Dakle, da ne gledamo ni šta očekuje od nas Moskva, ali ni šta očekuju Vašington i Brisel. To jeste vrlo teška pozicija, ali mislim da je to jedini ispravan put za nas. Jedan težak, mukotrpan put, ali svakako ispravan i pravi put. Kada ovakve situacije se dogode u svetu, onda je uvek najlakše da dođete pod neki kišobran nekog velikog vojnog saveza ili neke velike vojne sile da bi vas ona zaštitila u turbulentnom periodu, kao što je svakako ovaj period, i ovo je nesumnjivo najveća kriza od Drugog svetskog rata. Ali šta je tu problem? Što onda vaši nacionalni i državni interesi ne smeju da budu u sukobu sa interesima te velike sile ili velikog saveza, od vašeg takozvanog saveznika, od koga očekujete podršku. Dakle, mi se već 3 meseca, i to zaista treba napomenuti, naša politika je u jednom pravcu i to su zaključci Saveta za nacionalnu bezbednost. Dakle, 25. februara smo čuli svega dan posle izbijanja rata u Ukrajini zaključke Saveta za nacionalnu bezbednost i mi smo na tom istom stanovištu. To znači da poštujemo teritorijalni integritet Ukrajine kao što poštujemo teritorijalni integritet svake druge članice Ujedinjenih nacija. Dakle, principijalan stav, ali sa druge strane jedini smo u Evropi ova 3 meseca koji nismo uveli sankcije Ruskoj federaciji. Dokle ćemo uspeti tako da odolevamo tim pritiscima? Pa kao što Srbija neće ući u NATO, kako je rekao predsjednik. Dakle, nismo na toj strani. Podržavamo u ovom trenutku, dakle, Rusiju, nismo uveli sankcije. Koliko će to moći? Mislim da podržavamo mir. Mi pre svega želimo da što pre se odloži oružje, da se situacija smiri. Naravno, ovo sad što ja govorim, mislim da je više utopistički kako činjenice na terenu stoje. Bio bih krajnje neobjektivan kada bi bio previše optimističan. Mislim da je situacija toliko predaleko otišla i da nas zaista očekuju ne teški meseci ili godine, već da ovo može da čak potraje i deceniju. I to jeste jedan problem za države koje su
koje nisu velike teritorijalno, nisu toliko moćne, zbog toga što se od njih očekuje da se svrstaju na neku od strana. E sada vidimo kako velike sile postupaju, a to je da kažu ne postoji treći put, ne možete vi biti neutralni ili ste sa nama, ako niste sa nama vi ste automatski protiv nas i to onda stvara vrlo uzak manevarski prostor onima koji žele da misle svojom glavom. A mi smo pokazali ova tri meseca da se vodimo suverenom politikom, da donosimo odluke u skladu sa našim interesima i ono što je vrlo važno, da možemo da se pohvalimo da smo jedna od retkih država koja poštuje međunarodno javno pravo. Jer sada je vrlo licemerno da oni koji su gazili naš teritorijalni integritet pričaju o principu nepovredivosti teritorijalnih granica, a šta je bilo 99. godine i 2008. godine kada ste brutalno pogazili međunarodno javno pravo i priznali lažnu državu Kosovo, ili šta je bilo 90. godina kada smo mi bili izloženi brutalnim sankcijama Ujedinjenih nacija. I tu treba reći da je naša država bila izložena stravičnim, nezapamćenim sankcijama 90. godina i to su bile sankcije Ujedinjenih nacija, za koje isto treba napomenuti da je Rusija tada glasala za te sankcije 92. godine. Dobro, to je samo dokaz ovome o čemu govorim, da u međunarodnim odnosima nema neke preterane ljubavi. Dakle, Rusija je tada procenila da nije dovoljno jaka da se suprotstavi. Naravno, mi smo braća sa njima, pa smo im to i oprostili i ne zameramo im, zato što oni nisu bili tada, kao što sam već rekao, u situaciji da se tome suprotstavlja, ali to sve treba znati. Ove sankcije koje su usmerene protiv Rusije, to nisu sankcije Ujedinjenih nacija. To su sankcije NATO država, država Evropske unije i nekih drugih država i one nisu toliko usmerene ka ruskom narodu, više su usmerene ka pojedincima, privrednim subjektima i tako dalje. Ali opet rusofobija je zahvatila čitavu planetu, tako se čini u jednom trenutku. I zbog toga treba da budemo ponosni na našu zemlju gde ne postoji rusofobija, nemamo taj navijački stav, treba da pozivamo da se što pre sedne za pregovarački sto, da dođe do nekog mirnog i trajnog rešenja. Mi jesmo ozbiljni partner, da kažem, na Zapadnom Balkanu, Rusiji. Tako je. Naša pozicija je takva da mi ekonomski zavisimo od Evropske unije, ali energetski zavisimo od Rusije. Sa druge strane, mi imamo odlične prijateljske odnose sa Rusijom, pravoslavna smo braća i To je ta vertikala koja je izuzetno važna. Vrlo je važna, dakle, vrlo je važna, pogotovo kod običnog čoveka koji se vodi emocijama, kod njega je vrlo važna. I druga stvar, ljudi percipiraju na ovakav način. Evropska unija i NATO nas stalno pritiskaju za nešto. Pa evo, povredili su naš... sa Kosovom, to ide nekako paralelno sa ovim pritiskom. Povredili su naš teritorijalni integritet, naše južne pokrajine, a Rusija nas pak sa druge strane, tako se percipira, podržava. Dakle, Rusija je ta koja nas podržava u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, koja ne priznaje lažnu državu Kosovo, koja štiti naš teritorijalni integritet. Rusija je ta koja je sprečila 2015. godine sramnu britansku rezoluciju kada su želeli da nas proglase za genocidan narod, da nam lupe stigmu. I tako ljudi gledaju... I to zaista ne bi trebalo zaboraviti nikada. Prosto to su činjenice. Naravno, to su činjenice koje zaista ne smemo da zaboravimo, ali vidimo da vi ste spomenuli čitavu rusofobiju. Dakle, jedno političko kolektivno ludilo, histeriju koja je zavladala i predsjednik Vučić je rekao da u svim tim razgovorima kojima obavlja, a bavi se politikom, znamo 30 godina, dakle čovjek koji je vrlo iskusan, najiskusniji naš političar, kaže da ovo još nije doživao i da se na takav način postavljaju, da uopšte ne ostavljaju neki prostor, odškrinuta vrata, da se čuje drugačije mišljenje. Dakle, vidimo da se forsira to jedno jednoumlje. A imali smo i one primere gde se izbacuju ruski studenti, ruski profesori, zabranjuje Čajkovski, Dostojevski. Ruski titl sa filmova, to sam obratila pažnju, baš je recimo Netflixu ne postoji. Mislim, ne znam da li je na svim tako, ali na par nekih koji sam je vidjela reči jednostavno ne. A bio je pre toga, jedan, dakle nije da ga nema u sistemu. To je još jedan podatak, ugasili su ruske
medije, proteruju studente, kao što sam rekao, profesore, zabranjuju sportistima da učestvuju na sportskim takmičenjima. Tako je, ali još su posegnuli za još nečim gorim, a to je najpljačka. Dakle, uzimaju plene, imovinu, umetnička dela i to je zaista, vidimo koliko je to kulminiralo u jednom pravcu vrlo lošem. I sa onom manipulacijom fotografijama koje su iz Sirije, recimo, pa sad kao to su iz Ukrajine. A vrlo jasno kad se uporedi... To je ta jeftina propaganda u ratu i onda smo videli tako razne fotografije, razne video snimke, pa čak su i neke naše glumce pokazivali kao ruske, ukrajinske heroje, a mi ih dobro znamo iz naših filmova i serija i tako dalje. Bilo je tu raznih. Pa kad imaju loše glumce na čelu... Pa, ja sam spominjao da je vrlo važno da na čelu države je neko ko ima iskustvo. I to sad u političko iskustvo. I to je sada najbolji primer Ukrajina, gde vidimo kako završava jedna država na čijem čelu je stand-up komičar, glumac. Apsolutno, na neozbiljnim temeljima. Jeste, i zbog toga je važno da i mi u budućnosti budemo svesni i dobro je što su građani sada na predsjedničkim izborima ovako glasali kako su i glasali na parlamentarnim, da se ne povedu za nekim novim licima u politici. Je jako važno iskustvo, važno je to trajanje, važan je taj politički kontinuitet, jer pogotovo kada dođu ovako neizvesna, turbulentna vremena i vidimo da u svetu vrlo mali broj država može da kaže da njihovi predsjednici vode suverenu politiku. U Evropi vidimo da putem suverenizma idu Srbija i možemo da kažemo Mađarska, ali bilo bi dobro da i druge evropske zemlje krenu tim putem suverenizma. I ja mislim da put ka Evropskoj uniji je moguć, ali da zadržite sopstveni stav. To jeste možda da se nekima ne sviđa briselskim birokratama, ali taj put jeste moguć. Dakle, da idemo putem Evropske unije, da želimo da postanemo punopravna članica Evropske unije, zato što je to u našem ekonomskom interesu, ali opet ne želimo da slušamo slepo diktate i da radimo nešto što je na našu štetu. Dakle, tačno ćemo svaki put izvagati šta je u interesu građana Srbije, šta je u našem nacionalnom i državnom interesu. I bilo bi zaista dobro kada bi se i drugi neki lideri u Evropi, u evropskim zemljama, vodili tim primjerom putem suverenizma, jer mislim da je iz Evropu poželjno da ne kida sve relacije sa Ruskom federacijom, jer time sebi puca u noge i to je vrlo loše za njih, ali očigledno da li je tu zavladala tolika histerija ili su možda sa druge strane neke briselske birokrate ucenjene pa ne mogu baš da budu suverene, ali to je njihova stvar. Za nas je važno da mi vodimo našu suverenu spoljnu politiku, da donosimo odluke koje će biti u interesu građana Srbije i naravno ne na štetu naših nacionalnih i državnih interesa. A biće teško, ali... Biće vrlo teško i velika je mudrost kada su ovakve situacije da se izbegne rat, a da se država, dostojanstvo jednog naroda ne unize, ali ja imam apsolutno poverenje u predsjednika Aleksandra Vučića i on je i pokazao u ovih 90 dana, 3 meseca, da se zaista svaki dan vodi politikom koja je u interesu građana Srbije i koja je u našem nacionalnom i državnom interesu. Srbije je neminovno na evropskom putu, to je ono što smo rekli. Međutim, predsjednik je izjavio da dosta opada popularnost Evropske unije kako u Srbiji, ali tako i u Severnoj Makedoniji. Zaista, ovako, većina građana jeste protiv kada se rade nekakve ankete. Pa evo, sad, da li je to upravo zbog svega ovog što se dešava? Vi ste sada spomenuli Severnu Makedoniju. To vam je to jedan primer. Severna Makedonija je članica NATO-a, Crna Gora je članica NATO-a. Oni su se uskladili sa sankcijama Ruskoj federaciji, a opet nisu ušli u Evropsku uniju. Dakle, nije im se nešto pogurao taj njihov put. Što se tiče ovih anketa, da je opala popularnost evropskom putu Srbije kod samih građana, pa
video sam to istraživanje, to je bilo, čini mi se, pre mjesec dana ili mjesec i po dana, ali opet kada pogledamo rezultate samih izbora, mislim da su izbori zaista merodavni, građani su dali poverenje partijama koje su za Evropsku uniju. Svega nekoliko stranaka koje su protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju su ušle u parlament, dok ostale stranke zaista u svom programu su partije koje žele da vide Srbiju u Evropskoj zajednici naroda. Moguće da je to kod građana bilo neko raspoloženje zbog toga što je naš put ka Evropskoj uniji zaista dugačak. On traje već dugi niz godina, došlo je tu i do zamora, onda čujemo nekada i pesimistične tonove i same Evropske unije gde kažu mi ne želimo proširivanje Evropske unije u tom i tom periodu. Naravno, građani to sve prate, ali opet, kao što sam rekao, ne treba se baš uvek voditi emocijama, treba gledati šta je u interesu. Naravno, građani gledaju na to što većina država Evropske unije je priznala lažnu državu Kosovo, ali opet treba da budemo svesni da pet država koje su članice Evropske unije nisu priznale lažnu državu Kosovo, kao što i četiri države NATO pakta nisu priznale lažnu državu još Kosovo. Još uvijek i povlače neke države. Neke države povlače, to je sjajna akcija naše diplomatije, Ministarstva spoljnih poslova, gde mi vidimo da je u ovom prethodnom periodu, u prethodnih nekoliko godina, skoro 20 se država otpriznalo lažnu državu Kosovo, tačnije povuklo priznanje. To je odlična inicijativa našeg ministarstva spoljnih poslova i sada vidimo kakva je situacija bila 2012. godine kada je Srpska napredna stranka i došla na vlast. Tu su svi gotovo i iz Evropske unije i Albanci sa prostora Kosova i Metohije gledali kao na rešenu stvar. No, međutim, vidimo, evo, prošlo je 10 godina, 20 država je povuklo priznanje Kosova. Ono što je najvažnije po meni jeste što je naš narod u našoj južnoj srpskoj pokrajini homogenizovan konačno, nije razjedinjen, okupljeni su oko srpske liste, jer samo homogenizovani možemo da izdejstvujemo nekakva bolja rešenja za Srbe i važno je da se nastavi tim putem i ono što treba poručiti Srbima na prostoru Kosova i Metohije da nisu sami, da je Beograd uz njih i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je više puta rekao da dokle god je on na vlasti nikada neće dozvoliti novi pogrom, niti će se Srbima desiti Oluja, niti Bljesak. I to je važna poruka da nam se te tragedije koje smo proživljavali 90. godina i posle kada je došao Demokratska stranka na vlast, da nam se više nikada ne ponove. Kakve će ekonomske posljedice trpiti Srbija? To je ono isto što je jako važno pitanje, s obzirom na to da evo gledamo ovih dana nema određenih artikala po radnjama, potpuna je histerija zbog nedostatka šećera ovih dana, to je ono što gledamo. Iako je predsjednik rekao da nema razloga za paniku, pa prosto samo da odgovorimo i na to pitanje, najavljene su i nekakve restrikcije struje na jesen, poskupljenje, mada još uvek nemamo tačnu informaciju da li će biti ili ne. I tu je predsjednik rekao da dokle budemo mogli da izdržimo, onog momenta kada ne budemo, onda će se razgovarati o poskupljenju od 20% do 40%. I to sve plaši ljude u ovom periodu. Pa postoji se nekoliko pitanja. Ima li razloga za strah? Da, nema razloga za strah. Ovo prvo pitanje oko nestašice, to je veštački napravljena nestašica. Očigledno neko želi da ljudi budu u strahu. Interesantno je da samo fali šećer. Pa da, setimo se, i predsjednik je više puta naglasio da zaista imamo svega. Onda su mu se smejali ovi neodgovorni iz opozicije kada je on pokazivao čega sve imamo u našim ovim magacinima i da građani zaista ne treba da brinu. A setite se one situacije, mislim da je to bilo neposredno pred glasanje, kada je neko napravio veštačku histeriju da nema nafte, da nema goriva, pa su ljudi u 12 sati noću išli da sipaju. Ja sam se nešto vraćao u Novom Sadu i video sam zaista te scene koje nisu jednom običnom... To zapravo nije smešno uopšte, ali prosto... To nije smešno i kod jednog običnog čoveka to budi strah. Pogotovo što znamo šta je naš narod proživeo
90-ih godina. Za vreme karantina je bila slična situacija. Jeste. Tako, bilo je sa toalet papirom i ostalo. Moguće. Da, da, jeste, bilo je sa tako nekim proizvodima, ali tada je neko želeo sa time što će lansirati, spinovati lažnu vest, da profitira na izborima i skupi jeftine političke poene. Što se tiče struje, mi moramo da znamo da je najjeftinija električna energija u Srbiji u čitavoj Evropi. Dakle, to je naprosto činjenica. Sada predsednik je rekao i elektroprivreda Srbije zbog toga trpi određene gubitke, naravno zato što je najjeftinija struja i trpi određene gubitke zbog toga što se u odnosu na pre 20 godina sada 2/3 više troši električna energija. I tu će se morati pronalaziti neki modaliteti, ali ono što vidimo jeste da naše državno rukovodstvo se vodi domaćinskom politikom, da imamo stabilne javne finansije i da gledaju kako ova kriza da se ne prelije na Srbiju i da je građani ne osete. Ili da je osete sa što manjim posljedicama. Ono što vidimo jeste kakva je situacija u Evropi. Dakle, da li smo mogli da zamislimo da će oni plaćati hleb 8 do 10 evra, da će njihovi rafovi biti prazni, da će njihovi politički lideri da im govore nemojte toliko puno da jedete, štedite malo na hrani, kupite topliju odeću, ko zna kakva će nas... Sedite u jaknom. Da, kakva će nas zima čekati i tako dalje. Dakle, vidimo da naša država se vodi ozbiljno domaćinskom politikom, da gledaju kako građani da osete što manje čitavu ovu krizu i to treba da nas raduje i moramo imati poverenje u naše državno rukovodstvo i ono što ja želim uvek da apelujem jeste da nam sada nisu potrebne podele, moramo da pronađemo konsenzus oko najvažnijih društvenih nacionalnih pitanja, da to bude što širi konsenzus, jer samo jedinstveni ćemo moći da prevaziđemo ovu situaciju. Vidimo da su pred nama razni pritisci o kojima smo i sada malo pre govorili i mi bukvalno imamo ispred sebe paletu loših izbora, teških izbora. Iz Hrvatske, zašto ne kažemo i to, iz Hrvatske stižu ponovo pretnje. Antisrpska kampanja se vodi upravo zbog toga što je Srpsko tužilaštvo za ratne zločine podiglo, dakle, protiv četvorice hrvatskih pilota, optužni su zbog bombardovanja izbjegličke kolone u Oluji. Da, i to je sasvim, to je sasvim logično sled i zašto to i ranije nije urađeno, prosto evo ja se pitam, ali dobro, zapravo nije kasno ni sada kao... Iz Hrvatske smo navikli da je njima glavna tema Srbija, predsednik Srbije Aleksandar Vučić i da kad žele da sakupe jeftine političke poene, odmah udari nešto po Srbiji, napadni predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Setimo se šta su izmišljali ove godine ili krajem prošle godine za Petrinju. Zamislite mi da izmislimo za nekog predsednika države takvu gnusnu laž. Takva je ista situacija i u Sarajevu, takva je ista situacija i u delu političkom u Podgorici, takva je ista situacija i u Prištini. Pa da, i vidimo da je napravljena tu neka antisrpska okosnica gde oni ne gledaju tačke koje nas spajaju i gde možemo da sarađujemo, a Srbija je zaista pokazala poslednje godine faktor mira i stabilnosti. Inicijativa Otvoreni Balkan je odlična inicijativa ekonomska za čitav region u kojoj treba da učestvuje čitav region i nije mi i dalje jasno zašto Crna Gora nije... Da, predsednik je uputio poziv. Danas je razgovarao sa premijerom novim Dritanom Abazovićem. On nije bio rigidno protiv te inicijative i vidjet ćemo da li će Crna Gora ući u inicijativu Otvoreni Balkan. Mislim da bi to bilo u interesu građana Crne Gore. Dakle, to je jedna odlična ekonomska, ali ne samo ona ima ekonomsku dimenziju, jer svi mi želimo ovde da živimo lepo. Želimo da imamo dobre plate, da imamo dobre penzije. To je jedna ekonomski segment, a sa druge strane to je i mirovna inicijativa. Kada pogledamo. Dakle, to je i mirovna inicijativa da pravimo suživo, da gradimo mostove jedni između drugih i da gledamo one tačke oko kojih se spajamo. Ali očigledno neko želi da i dalje provocira. Srbija na mnoge provokacije nije odgovarala na njihove otrovne strele koje su dolazile svakim danom. Pa pazite, u Hrvatskoj jedan dan na 122 različite naslovnice je bio predsednik
Srbije, Vesti i tako dalje. Dakle, vidimo kod njih, evo, ovo poslednje što se dogodilo jeste da je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, da, rekla da treba da se odreknemo jasenovačkog mita. Da, ali šta znači uopšte mit? Kakav jasenovački mit? Govorimo o genocidu, o masakru. Kakav jasenovački mit? Mislim, dakle, kako je dozvoljeno uopšte da govorimo, ide? Govorimo o najbolnijem periodu za naš narod. Dakle, govorimo o tome da je to najveće stradanje srpsko. Ja sam juče bio u Jasenovcu, posetio sam po prvi put memorijalni centar i cvet i otišao sam tamo, zapalio sveću, posle sam otišao i do Donje Gradine i bio sam i tamo. Mislim da svaki Srbin treba da ode, da poseti, da zapali sveću i Jasenovac je najveći srpski grad pod zemljom. Mi moramo da negujemo i najveća bol, rekla bih, i najveća srpska, da. Bol. I mi moramo da negujemo kulturu sećanja, ne da bi se mi nekome svetili, vodili ratove, nego da bi razumeli sadašnjost i da bi razumeli budućnost. I zbog toga je važno da se priča o Jasenovcu, da deca uče više o Jasenovcu, jer takav stravičan zločin, genocid, monstruozan, ne sme da se dogodi nikome i nikada više, dakle, ni jednom drugom narodu. A upravo da se to ne bi dogodilo, moramo o tome da pričamo i da razgovaramo. Ja kao hrišćanin i pravoslavac verujem u pomirenje, ali za pomirenje je potrebno praštanje i pokajanje. E, to pokajanje i smirenje, to je ono i to pokajanje ne dolazi nemaju, sa ove druge strane. Sa nama. Da, to ka pokajanje nam uopšte ne dolazi. I vidite, mi do posljednjih nekoliko godina, tačnije do dolaska Aleksandra Vučića na vlast, nismo imali ulicu Jasenovačkih žrtava. Nismo imali snimljen film. Nismo imali snimljen film o Jasenovcu. Evo sada da nam je neko došao iz neke zemlje i rekao, eto, vi Srbi ste neki stranac, vi Srbi ste proživali to u Jasenovcu, da li ja mogu negde da postavim cvet, da pogledam neki film o tome, mi ne bismo imali šta da mu pokažemo. I zato hvala predsedniku što je to izdejstvovao i što konačno, sjajno, da, i što konačno obeležavamo Oluju. Oluja se nije obeležavala do 2012. godine, nije se pričalo ni o Oluji, ni o Bljesku. O NATO-u se pričalo kao humanitarnoj, kao intervenciji, kampanji, tako se govorilo. Nije se nazivalo pravim imenom, agresijom. Mi moramo stvari da nazivamo pravim imenom. Dakle, moramo da govorimo o istini. Šta je istina? Ali prethodna vlast u Srbiji je imala nekako snishodljiv odnos prema Hrvatskoj i nekako je relativizovala svojim postupcima, relativizovala upravo sve što se dešavalo. Tako je, oni su se izvinjavali i mislim da je Hrvatska navikla na takav jedan odnos i da im je sada problematično kada Srbi pričaju o svojim stradanjima, o svojim žrtvama. Pa naravno da ćemo da pričamo, to je naša bol i imamo pravo na to da govorimo i da našu decu... Zato je film izazvao toliku histeriju. Da, mada film... Kod njih upravo. Film uopšte nije anti-hrvatski, da kažemo. Dakle, čak se i vidi prva scena u kojoj jedna Hrvatica uzima, spasava dete. I tako da ne znam zbog čega je izazvao toliku kod njih averziju taj film, ali dobro je što je snimljen film. Koliko sam upoznat, bit će snimljen film i o Oluji, onome što se desilo 50 godina da, kasnije snimanje, na, isti, na istim tim prostorima. I imamo tu primjer Ljubana Jednjaka, koji je jedini preživeli u masakre u Glini, u Glinskoj crkvi. Uspeo je to da preživi, kasnije je 46. 7. bio na suđenju svedoka Artukoviću. I onda mu se zadesilo to da je morao da napusti svoj prostor, vekovno ognjište, 95. godine u Oluji i kasnije preminuo u Beogradu. Dakle, jedan čovek koji je simbol dva stradanja na tim prostorima koja su zadesila srpski narod.
To je stvarno jedna opširna tema. Ja predlažem da pričamo u jednoj emisiji posebno o tome. I evo za kraj ću samo da vas pitam u vezi sa izborima, odnosno sa formiranjem vlade koje čekamo i konstituisanjem novog saziva parlamenta. Predsjednik bi 31. maja trebalo da položi zakletvu. Sad se svi pitaju kako kada nije formiran parlament, ali on to može da uradi, jel tako, naravno, pred starim sazivom. Svakako to ne postoji zakonski problem. Ovo nije stari saziv dok se... Da, ne, još uvek aktualan zapravo. To je aktualan saziv. To je tačnija odrednica. 27. maja, kako je najavio gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, održat će se treće glasanje u Velikom Trnovcu. Zapravo čekaju se rezultati tog glasanja da bi se početkom juna jeste, i saopštili. U Velikom Trnovcu se već nekoliko puta se ponavlja. Ponavlja glasanje. To jeste taj ustupak, tačnije ono što je opozicija tražila u tim svim pregovorima. I onda smo došli do toga da se nema određen broj prigovora koji mogu da se podnesu u Republičkoj izbornoj komisiji i tačnije neko može da podnese milion prigovora Republičkoj izbornoj komisiji, nije ograničen broj prigovora i eto sad imamo tu situaciju da se ponavljaju izbori po treći, četvrti put. Nakon toga bi Republička izborna komisija trebala da saopšte zvanične rezultate i onda u roku od 30 dana treba da se konstituiše parlament, novi saziv parlamenta i onda za 90 dana, u roku od 90 dana da se formira vlada. Što znači šta? Mi očekujemo da će novi saziv parlamenta biti krajem juna konstituisan ili početkom jula i od tada teku rokovi 90 dana za formiranje vlade. Mislim da ne treba... A može sve u junu, je li tako da se završi? Ima i taj scenarij. Moglo bi. Pa ne verujem da će se vlada tako brzo usvojiti, jer ni ne treba. Ne treba da žurimo. Ova vlada u tehničkom mandatu će nastaviti da radi dok nova ne bude stupila. Ne treba žuriti, naš narod kaže sve što je brzo, to je kuso. Ono što je važno jeste da mi dobijemo dobru vladu, vladu koja će raditi u interesu građana. I da će to biti, vremenima sad. Pogotovo u ovim teškim vremenima i da će to biti srpska vlada, dakle da tu neće sedeti ljudi koji... Pa dosta je desno orijentisan, čini mi se, parlament u ovom sazivu će biti... Pa ima, naravno, ušle su što je neke... interesantno. Ušle su različite organizacije i tako dalje, ali dakle važno je da vlada bude srpska, da u njoj sede ljudi od integriteta koji će raditi za svoj narod, za nacionalne i državne interese. Ja u to ne sumnjam. Prošlo je ono vreme kada su ambasadori krojili i govorili ko će da sedi u vladi, ko će da bude ministar. Možda neki ambasadori bi priželjkivali da se ponovo vrati to vreme, ali to nije u interesu naše države i apsolutno sam uveren da će nova vlada raditi u interesu građana i da će uspeti sa svim ovim brojnim izazovima koji su pred čitavim svetom, da će uspeti taj brod koji se zove Srbija da uvede u neku mirnu luku. Nadamo se. Hvala puno što ste bili moji gosti. Vidimo se nakon formiranja vlade. Vidimo se, prijatno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.